Danas ćemo da pravimo orahovaču zato što ljudi koji imaju problema sa štitastom žlezdom žele da je smire ili da je ubrzaju. Obično oni koji imaju ubrzanu štitastu žlezdu koja im jede sve vitamine i sve ostalo u organizmu, jede ih, oni imaju nedostatak joda, a joda najviše ima u zelenom orahu. Vidite, oni su oko 2 cm, pa da, dobro sam rekao, 2 cm su veličine. Znači, samo da izmerim koliko ima tu i prilike koliko imate kila ili grama oraha zelenih, toliko treba da stavite, znači ovde je 400 grama, toliko treba da stavite šećer. 400 grama, onda bi trebalo da bude i 400 grama šećera. Dobro, odlično. 400 grama šećera, to ćemo sve da stavimo u vodu i dobro da operemo. Znači, zelene orahe ćemo staviti u vodu i dobro oprati. Kad smo ih oprali sunđerom, koji je novim sunđerom, znači sklonili smo svu prašinu sa ovih oraščića malih, onda ćemo ih ponovo staviti da ih još jednom operemo drugu vodu i malo da ih iseckamo pre nego što stavimo šećer. Bacit ćemo sad opet u vodu. I sada ćemo ovako da istavljamo i ređamo u teglu, znači jedan sloj oraščića pa onda šećer. Ovako ćemo ga malo samo iseckati, evo skinut ćemo i ovu. Bi lakše prilikom sunčanja ispustio jod kad se pomeša sa rakijom. Biće prava orahovača. Dok ovih 400 grama ja sve pripremim. Evo ovako, jedan sloj tegle smo, ustegli smo, poređali orahe i stavit ćemo sada, pošto je tako mokro, stavit ćemo od gore šećer. Pa ćemo onda drugi sloj. Tako idemo, jedan sloj, drugi, sve do kraja. Evo, meni su ruke malo zelenkaste, vidite i sami. Znači, malo su mi zelenkaste, to je znači zato što je ispustilo boju, ali dok je tako mokro, sipat ćemo ostatak šećera i promućkati. Zatvorit ćemo ovu teglu. I ostavit ćemo da odstoji nedelju dana na suncu.
ajde da vidimo, kad su mi već zelene ruke, da prisečem i ovo na pola da vidimo unutra kako izgleda. Oraščice mali napravio već. Vidi se jezgro i ovu sredini. Oraščić. Zeleni orah. Ubacit ću i ovo. Pa će pustiti. Evo, već je počeo da tamni na vazduhu. Znači mora da se zatvori i da se promućka i da stoji nedelju dana na suncu. Za to vreme pripremite rakiju, neku jaku i vidimo se za nedelju dana. Evo, ovo smo sklonili sa sunca, znači teglu sa orasima zelenim smo sklonili sa sunca, bilo nam je nedelju dana na suncu, pustilo je sok i sada ćemo sipati sipat ćemo rakiju, lozovaču i to ćemo staviti isto tako da bude na suncu 40 dana. Povremeno ćemo mešati. I bit će na suncu, s vremena na vreme ćemo dobro promućkati i nećemo otvarati teglu. Kad to se završi, onda ćemo procediti u flašu. Sad malo da promućkam. Onda ćemo se videti za 40 dana. Prošlo je 40 dana, evo vidite kako su ispale bukvalno crne. Ovi oraščići su. Joj, sad treba sad da otvorim ovo. Ovo je tako zapeklo da ne znam kako ću da otvorim. Evo ga. E, sada bi to trebalo da se procedi. Ne trebalo, nego naravno da ćemo da procedimo u flašu od litra. Ja sam, i da bude, bilo bi dobro da je od staklena flaša i da je zatamljena. Flašu smo napunili, litru jednu, pošto tu ima i šećer, ja ću dosipati jednu malu staklenu flašu. Dosipat ću jer ja svako jutro pijem iz nje, gutlje čim otvorim oči, znači popijem jedan gutlje orahom. Pošto smo mi stavili ovde za 2 litre rakije, znači mera
je bila za 2 litre i ima još malo šećera pri dnu. To može da se razredi sa rakijom, naravno. Ako nemate rakiju sličnu, onda možete da sipate i destilovanu vodu i da se razredi da ne bude tako jako svako jutro kad pijem. Znači, malo samo još da pomešam. Da pokupim taj šećer koji se slegao dole. Znači, to stavite na tamnom i hladnom mestu flašu, znači ja ću uglavnom držati u frižider. A sledeći put ću vam pokazati kako da se napravi liker od orahovače. Mogu samo i da vam kažem da se špinuje šećer i voda i da se doda u orahovaču. Evo, ja sa ovim pipkom zatvorim flašicu i svako jutro popijem gutljaj ili jedna velika kašika na prazan želudac. Uvek morate promućkati jer se jod slegne. I verujte mi, ja sam sa ovom orahovačom izlečila, nadam se da sam izlečila moju štitnu žlezdu, štitastu tiroidnu žlezdu. Napravite i vi, možda je sad kasno, ali sledeće godine obavezno, ko ima problem sa tim, sa žlezdom. Sve vas voli i pozdravlja vaša Danči. Ćao! Hvala vam na gledanju. Ako vam se svidio ovaj video, ostavite like i komentar i kliknite na subscribe, koji je besplatan, za još mnogo dobrih sadržaja. Prilikom subscribe-a obavezno kliknite na zvonce, jer ćete tako jedino biti obavešteni kada izađe moj novi video. Ako vam se sviđaju samo ovakve moje ideje, pretplatite se dole u opisu na moj drugi kanal sa samo takvim sadržajem i idejama. Do sledećeg videa, sve najbolje i pozdrav! Ćao!